odnosno tome da je početna točka s koje mi, znači startna pozicija u komunikaciji sa drugima, je u principu već na neki način emancipirajuća. U principu da nije emancipacija nečemu čemu težimo, nego da je emancipacija u principu polazišna točka za naš daljnji rad. Znači, to je ta Ranciereva poznata ideja da su sve inteligencije iste i meni se čini da to ono se vrlo lako da iščitati iz vašeg rada. Pa ne znam koliko vam je uopće poznata ta njegova teza i da li vas na neki način, da li vi ne pronalazite to u svom radu kao neku, kako bih rekao, kao neku nit koja se može iščitati iz tih 20 godina rada? Pa ne znam, kad Davor kaže ovo sve inteligencije su iste i da to ima neke veze s našim radom, ja to, ako šta, na što to mene asocira me na to da smo mi od početka na neki način, a radimo inače 20 godina, da pojasnim, 21, već zajedno, jeste smo pokušavali da ustupimo prosto drugima. Tako, i to smo često praktikovali, ta podmetanja. Sad, vi ćete vidjeti, ja nekako nalazim tu vezu, da smo uvek smatrali da bi nas neko zvao da izlažemo, da bilo šta pokažemo, uvek bi pitali kao, bi smo pokušavali da podmetnemo, da damo šansu da nekako prepustimo scenu ne samo nama, nego još nekome sa strane, da uključimo što više ljudi u naš rad. I ja to tako recimo čitam. Od prvih koraka koje su bili onako polusvesni pre 20 godina kada je Prote pisao pesme, on tada je više pisao pesama, i učestvovao na razne festivale, poezije nikada nisu primali. I onda se desilo da je 91. godine da su pozvali u Titograd tadašnju Podgoricu, da je ušao u finale on sa svojim pesmama i ja sa njegovim pesmama. I onda smo otišli i sledeće godine ušlo nas osmoro u finale, od 27, svi sa njegovim pesmama. Naravno, niko da tamo nije znao. Mi smo otišli, svi smo odglumili pesnike i sve to je bilo jako slatko. Ali je to, otprilike, ta pozicija ustupanja mesta drugima, na neki način. Kasnije smo i to praktikovali kroz neke druge aktivnosti sa horovima, sa veziljama i tako dalje. Možda, recimo, to zanimljiv taj primer, sad ne znam i koliko, da ja sad ne bih širio priču i objašnjavao naš rad previše, ali recimo rad sa kuvaricama, one, vi to zovete zidnjaci, kad smo mi počeli da radimo, smišljajući kako te zidnjake da učinimo aktuelni na neki način i čitljivi, da ne budu ono stari, zidnjaci koji stalno govore istu poruku, najčešće vrlo mačistički, govore ženi kako treba bude poslušna, da kuva dobro i tako dalje. E tada kad smo počeli da radimo sa udruženjem samohranih majki iz Zemuna, među kojima je bilo najviše izbjeglica, oni su pitali nas šta mi treba da uradimo. Mi smo rekli, vi ne treba ništa da uradite, mi samo pokušavamo da probamo da se vi sami izrazite tu, bez neke naše velike medijacije, da mi sad tu nešto vama kažemo šta treba da uradite. Tako da ja to tako čitam. I sad mogu da navodim milion primera sa horom, to je jedan zanimljiv proces, pošto je taj proces traje već 10 godina, kad smo mi napravili, tako da kažem, kad smo opet pokušali izbjegnemo prezentaciju ovog tipa, još i onako neku slajd prezentaciju rada, pa smo mislili kome to treba, ovo što sad mi da pokazujemo slajdove, pa smo onda napravili neku priredbu, za tu priredbu smo hteli da se peva, da bude zanimljivo svima, ljudima, pa smo napravili audiciju, pa na audiciju došlo mnogo mladih ljudi, horsku audiciju, mi rekli, nema audicije, svi ste primljeni. I onda su, tako je nastao taj prvi hor 2000. godine, gde je bilo pola sluhista, pola nesluhista. Što se jako i čulo na koncertima, to je bilo onako, stvarno, zabavno slušati i gledati. Nikad se nije znao da će to dobro ili loše da zvuči, ali to je neki taj bio način da je uključivanja svih u naša. Upravo iz tih razloga našeg iskustva, malte ne decenijskog odbijanja, svi mi kao neki studenti, srednjoškolci, počinjemo da pišemo, da nešto radimo i tako dalje, i jednostavno ne postoji niti ti ko objašnjava kako početi ravnopravno sa drugima. I ti sad šalješ beskrajno svoje crteže, skice, šta god, pokušavaš da se nekako nametneš, da to krene negde ravnopravno sa drugima,
jer ti zapravo krećeš iz neravnopravne pozicije nevidljivosti i nebitnosti. I ti si stalno zapravo pometen, sklonjen, obrisan, ti si stalno zapravo degradiran, jer nisi na tom stage-u, kao što smo sad, evo, sticam okolnosti mi na stage-u, a vi niste, ha, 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 dobro. Da, ali to će se promeniti uskoro. Dakle, upravo ta vrsta nefer i nekakvog večitog hijerarhijske postavke na pogrešnim parametrima. Ono što se meni čini, ono, kad vi radite, u principu, ne pristupate nikom kao materijal, ono, jel? I to je ta... Zato što treba razbiti sve te kategorije tih getoiziranih grupa, koje u takvim sigurnim stanjima, makar one bile i izbjeglički kamp, znači makar bile i situacije koje ni malo nisu sigurne, ni malo nisu prijatne, ali koje su sigurne u tom svom zatečenom. E sad, mi nekako pokušavamo da sve te zatečene, sigurne prostore potpuno povrkamo, da ih porazbijamo i da vidimo kako se to ponaša, kako se zapravo koliko pristaje na otvaranje na neki drugi način. Tako da, ta zbrka zapravo, zato možda i nekako naše to ime škar, to jeste ta vrsta, taj otpadak koji ne pripada nikome, koji zapravo ima tu slobodu da bude, ono, čitan na neki novi način.